I ja se bude jer snimamo setup tu. Tako da hajmo da krenemo. Ok, ja nemam ništa, samo na početku kažem, ja nemam ništa pretjerano na setupu, kako god da vi to kažete. Ja nemam ništa pretjerano, da da počnemo. Tu je sam monitor. Šta, ovo je neki Dell monitor, samo Dell. Šta je ovo, nešto na kineskom, nema veze, fokus, nema veze, to je nešto na kineskom, ja znam kako vidite. Ovo je moj joystick, neki kineski običan joystick, opet smo okrenemo ovako, neki najobičniji kineski, lampa i nema ništa posebno, snima opet kašina. Tu je moje kućište, LG, vidite, ima sve, ne znam koji je logo, tamo se gajtani i Genius zvučnici, ovdje je neki, vidite, tamo se su neki kablovi spetani, dobro. I joj, ovaj video previše kratak, a ja sad ću setup tur i ono kratak. I izvinite sekund, ako vam se svidio video ostavite like, share, subscribe, pozdrav!